dan, predraže, miš beli, sreću deli, neku manju, neku veću. Jesi li mi se naspavao? Pa znaš šta, naspavao sam, nego pošto si ti doktor, imam da te pitam, imam jedan problem. O čemu se radi? Prekjuče sam bio nešto gladan i napravio jednu kajganu od 4 jaja, čoveč, ne mogu da jedem 2 dana. Jel možda mi objasniš o čemu se to radi? Pa vidi, ukrao si mi najavu, ali pa znaš šta, radi se o tome da verovatno si uzeo dovoljno energije za 2 dana. Kako naš ministar čega već, šta god on bio, tvrdi, što je jako zanimljivo da sad postali su eksperti, pošto su inače eksperti za sve i svašta, sad je odjednom postao Toma Mona, postao je dijetetičar, i tako cijeloj naciji je rekao šta se bunite, živite ekstra, znači sa 22 dinara dnevno vi ste siti napiti, popiješ posle toga vode, jel tako? I kaže, to je, jel tako, kako je lepo čovjek rekao, to nas drži ceo dan. Što svi znamo da nije istina, pazi, 2 jaja držete 15 minuta, ne ceo dan je. A ne, ali zamisli sada da ti je, na primjer, neki rođendan ili da je praznik, na primjer, pa se odlučiš na 2 jaja da kokneš i 100 grama parizera, na primjer, pa je to. Da, e, slupaj, mogli bi stvarno da daju nekakav, da objave nekakav kuvar za slave, na primjer, ono, znaš, o jeftine slave i tako, kaže, šta hoćete, možete slavu za 250 dinara, pola kile parizera i 10 jaja i milina, 20 ljudi se najede, 3 dana ima da ne jedu. Da. Pa ja ne znam, znaš šta, taj biser ministra se dosta ovako komentarisao na društvenim mrežama i eto, na sve strane, što je najgore, on se još čak i branio, pazi, on je sad javio se da se brani protiv tih optužbi i tako dalje, ali šta da ti ja kažem u osnovu na sve to, da stvarno čovjek pomisli šta još možemo da čujemo i koju budalaštinu možemo da čujemo i što je najzanimljivije od ministra, čoveče, sada imaš one smešne klipove, pa da je neko otišao evo kod mene na Kalenić pijacu i da je snimio nekog od ovih Roma koji prodaju polovne stvari, ima ih dosta, i da je taj Rom rekao, evo kupiš sine 2 jaja, najedeš te za cijeli dan, i ta bi ova izjava ovako izazvala smeh i vjerovatno bi se okretela okolo. Ali što je zanimljivo, ajde možda i ovaj Rom, ne mogu da kažem, znaš, ali ipak je na funkciji ministra. I onda Nije, ja mislim da je on samo ograničen u obrazovanju i mogućnostima, eto, recimo tako. A voli da se istakne, znaš, tako da... Evo ti vlast. Vlast je primjer, znači, svi ti koji su bili loši đaci, koji su bili ugnjetavani kad su bili klinci, slani po lopte i ne znam, Coca-Cola i burek, oni su sada glavne baje, kako da kažem, i oni nam se svete, mi živimo u realnom svetu, u osvete loših đaka, eto, to je prosto realno. Slušaj, meni ovde, kad smo već kod tih izjava, meni je čak i veća izjava predsednika od ovih jaja za taksije, jer evo, baš meni je ovde bio u gostima sin iz Švajcarske, omladinac, i mi bili nekoj gužvi, nekoj ne znam gde, idemo, i ja kažem njemu, dobro, idemo na aerodrom, znaš, pa gužva neka levo-desno, ja mu kažem, slušaj, strpi se još jedno 3 godine, pa ćemo lepo, kažem, da uzmemo leteći taksi, odemo na aerodrom, i gotova stvar, ja se mlatim ovde po prevozima, znaš, jedan, drugi ili ne znam kako. Zbilje, kako je to mladinac podneo kad si mu rekao da Srbija pravi leteće taksije? Ne, on me pogledao belo kod tela, jebiga, i kaže kako to, jebiga, pa ja kaže, služaj, nemoj, kako, jebiga, mi ćemo za 3 godine da imamo 10.000 taksija za sat vremena, pazi, to je bila izjava. I sad ti ako gledaš, evo, ja sam bar mašinski inženjer, čoveče, ako gledaš koja je veća budalaština, da se najedeš za 2 jaja ceo dan ili će da za 3 godine u jednom satu da bude 10.000 taksija na nebu Beograda, to ide rame uz rame, da ti ja kažem u potpunosti, znaš. I sada ja tebi opet kažem zašto
na primjer na izjavu, ti si imao izjavu predsjednika Vučića da mi imamo rezerve od 13 miliona tona zlata, a tu količinu zlata nema cela planeta Zemlja. Cela planeta Zemlja nema od to. Ti imaš izjavu ovog malog da će 10% Kineza da nam dođe sledeće godine turistički ovde, što je 120 miliona ljudi, što stvarno teško da će da bude, znaš. I onda o čemu se radi, šta je više od tog lupetanja? Od tog lupetanja je više da njihovi birači, oni koji za njih glasaju, to i ne primećuju, jer su na tom nivou da to ne mogu ni da primete, kako bi ti rekao. Jer njima je 1 milion isto kao i jedan, dva jaja dobro mogu da prođu i tako dalje. Znači oni jezda lupaju, ali oni kad lupaju, oni ne razmišljaju o tebi i meni ili ovim, ne znam, blago pametnim i obrazovanim ljudima, nego idu na onaj deo populacije koji je sada za njih važan, oni koji za njih glasaju, a kod kojih sve prolazi. I sad opet vrlo se često misliš, na primjer, nekad što ovi kažu da li je to sada kažem, znaš i sam, popularno, naročito na zapadu, te lažne, smešne vesti ili kako ih zovu fake news, pa ti sad izmisliš neku budalaštinu pa pustiš da se narod smeje. Ali ovi to ozbiljno shvate. Evo, meni je poslao neko i ja sada više ne mogu da razlikujem fake news od ozbiljne, pa ne znam, jedan mi je poslao vest iz sportske strane Informera gde piše da je Hrabra Zvezda izgubila protiv Benfike zato što je engleski sudija koji je sudio u stvari navijač Southamptona, a Southampton je vlasnik onaj, kako se zove, tajkun, podsjeti me kako se zove najveći. Pokušavam se sjetiti, Šolak. Šolak sa Đilasom, pazi, sa Đilasom. I onda, znaš, to treba da zaključe sada čitaoci, znači, eto zašto izgubi Zvezda, zato što je u stvari Đilas na kraju tu kriv. I onda pomisliš, na primjer, sada, da li to ta vest može da prođe kod nekog? Može, čoveče, može, ja ti garantujem da sada imaš tu populaciju gde to može da prođe. Tako, eto, pazi, ajde, taj Toma Mona, koliki je god mentol i šta je, ajde, bar nas nasmeja, što bi se reklo, ajde, u ovoj tužnoj nedelji za nama je. Dobro, vidi, ja lično mislim, naravno, mislim da su nesposobni i da su ograničeni znanjem i intelektom, to ne bi inače se ponašali, radili stvari koje rade. Naravno, da su to ljudi generalno bez morala i empatije, ali sve te izjave, pa evo, bit će tema vojni rok, ta jaja, šta je još bilo ovih dana, gluposti, ne znam da se ture, trange, frange. Ja lično mislim, ali prvenstveno, znači da oni koriste tog nesretnog Monu, koriste ga da pušta tako neke gluposti i da se sad mi svi zamajavamo sa time, a da u stvari razmišljamo o priči, znači Rio Tinta i svega što se događa, jer sad vidimo, sjeti se, pričali smo o tome da su oni recimo za tu akciju sve živo povadili iz naftalina, od ne znam Šešelja i Šutanovca, koji nas sad ubeđuju da je sve to blagorodno i da je blagodatno, pa kako se zove, čak i do izjava ove takozvane opozicije ili nesretne opozicije koja je pomirljivim tonom kreće u tu priču kao ipak nismo protiv toga i tako dalje. Tako da mislim da je to u tom nekom, kako da kažem, jer su oni dobro procenili da prosto ljudi su protiv toga i to je baš onako ga uzdrmalo žestoko. Da tako kažem, znaš, onda ti znaš da je recimo situacija na Kosovu i Metohiji koja je sve gora i gora i to se zamaskira i to se o tome se ne priča, tako da mislim da te budalaštine svih tih likova koriste se za to i da je to poenta puštanja takvih kretenskih vesti. A pazi da ti kažem, ti grešiš u jednoj stvari kada pričaš doći će 10% Kineza, pa nije to neki problem. Vidi, to stvarno nije neki problem. Ako imaš 10.000 letećih taksija, u svaki taksi staviš po 5 ljudi, recimo, to ti je 50.000 ljudi u jednom naletu. Šta ti je 50.000 ljudi u jednom naletu, 365 dana, znaš, to je ogromna količina, to je koliko, 170, 180 miliona ljudi oni mogu da prevezu.
A ne, to je problem, pazi, nego ti ne razumeš viziju, to je suština, ti si ograničen, razumeš svojim pogledom, tu si na Kalenića pijaci, ti ne vidiš dalje, tvoj domet je, znaš, ono, čubura eventualno ili tako, to je to, ti nemaš tu percepciju zašto se sve može iskoristiti 10.000 letećih taksija, šta je s tobom? Ne, svini, ja imam jedno drugo gledanje, da ja sad tebe nešto upitam, znači ti kad uzmeš, čitaš, ajde, čitaš Informer i gledaš Pink, na primjer, i onda odatle shvatiš da smo mi sada u stvari ekonomski najjača zemlja u Evropi, svuda je naopako, onda shvatiš da mi pravimo, kako kaže predsjednik, najlepši stadion u Evropi, nov glanc, onda shvatiš da imamo zlatne rezerve koje, ne znam, nema niko na svetu, ekonomija ide, ne može bolje, putevi smo izgradili, Beograd na vodi se gradi, živimo u zlatnom dobu, a onda, pazi, ljudima objašnjavamo kako je dobro da jedu parizer i dva jaja. Razumeš? Sačekaj, ako... Ne, parizer, samo dva jaja. Dva jaja. Sad, samo pazi, dva jaja, 30 sačekaj, kalorija. Ti, ali zar ne bi bilo logično, pazi, pošto smo mi u zlatnom dobu, da sad se pojavi neko i da nam objašnjava da li je bolje da jedemo crveni onaj kavijar sa krupnim onim zrncima, ili je bolje možda da jedemo onaj kavijar crni, onaj tanki, razumeš? Da, onaj tini. Tini, znaš da nam se to preporuči, jedno od to dvoje. Stvarno smo neka zemlja neverovatnih različitosti. Gledaj, ja na ovom mom Facebooku pošaljem i neku reklamu, ne znam ni zašto, doručkujte u najlepšem ambijentu Beograda, i sada ja i neka slika kao, znaš, neki hotel da može da se ide na doručak, razumeš, a ono jedi koliko hoćeš. I ajde ja da pogledam koliko košta sad taj doručak, ajde da odeš da se najedeš, na primjer, ajde da ne jedemo baš svaki dan jaja, ja razumeš, pa nego ajde jedan dan jednom da odemo... Jednom nedeljno da se malo iznenadi. Jednom nedeljno, pazi, odeš, uzmeš leteći taksi i odeš do ovog hotela. E, na primjer, taj doručak košta 85 evra. 85 evra košta doručak u tom hotelu, verujem da je dobro, razumeš, i lepo. I onda shvatiš malo da ovde ipak ima nekih zanimljivih, kako bi ti rekao, tako različitosti u društvu u kome živimo. Naprimjer, eto, možeš pojedeš dva jaja za 22 dinara, ali možeš da odeš i u hotel ovako pre podne. Razumeš, ajde, na primjer, odlučiš ti jedno pre podne, ajde, neki je dan, pa kažeš, ajde da povedem ženu i dvoje dece na taj doručak, razumeš, zašto ajde. Da ne, jebi ga, ajde, može, pa možeš to, jebi ga sebi u ovim vremenima, pa i ajde, lagano, jebi, razumeš, i to će te košta 400 evra, doručkovo si, odeš kući i opet možeš, moraš nešto da ručaš i da večeraš, jebi, eto ti, to je tako. Ne, ja bi onda išao na opciju branča, razumeš, jeste da bi me koštalo, i ne bi, 400 koštalo bi malo više, ali ajde neka bude, šta je za jedan ručak da ti 500 evra, pa to je, mislim, pa nije ništa, ja bih ga ti kažem, objektivno gledano to je, znaš, mislim, nismo mi sirotinja, to je, mi smo ipak jači od Nemačke, jeste da nam je BDP koliko, jedno stotinjak puta manji, ali mi zato imamo inflaciju manju, mi smo bre šampioni. Pa vidi, jesi ti vidio, ajde, ti se baviš time, to ti je profesija, ta hrana nije ti profesija, ali jedna od profesija, da kažem, i sad je, pazi, ovde bilo objašnjenje kad su oni jeli taperizer, pa sada, ja sam to i zaboravio, međutim, povodom ova dva jaja za 22 dinara, onda smo malo se setili i drugih koje nam je vlada i predsednik nudili tako hrane, pa onda je neko, sad sam pročitao, kad su oni nudili taj parizer, onda je predsednik rekao, pa šta oni hoće ko da ima neke parizere, razlike između našeg parizera i italijanske martadele, sve to isto, razumeš, zašto da ne jedemo parizer, znaš, i onda te neko ubeđuje da je taj parizer, ne znam, mi imamo i ovde se priča, ne znam, da ima pašteta za 37 dinara, ja ne znam, ja je nisam video. Ima, pa ne, to sve što oni pričaju, to sve imaš po hipermarketima odavno, da ti je, ne znam, karton jaja 230 komada, znači 256 dinara, to znam, zapamti za cenu. Ne, ali reci ti meni, ajde, od čega se pravi pašteta od 37 dinara, koji su tu sastojci, jel ti imaš neki kao stručnjak? Da,
A vidi ovako, da ti kažem jednu stvar. Poenta cele priče kad on kaže isto je to kao mortadela i tako dalje, ajde da ne idemo sad u priču o tome da su različiti recepti, ali to da zanemarimo taj ovaj moment. Poenta cele priče je u sledećem, to je, ja bi pozvao, eto, naše gledalci, volio bi da u komentarima koje neko se pozabavio, poneo naočare ili lupu i sitnim slovima pročitao sastav tog bilo kog, znači bilo koje prerađevine koje se prodaje kod nas. Vidi, oni su doneli, bila je priča da će doneti ono što je na zapadu, da mora da ti kaže koliko na svakom tom proizvodu prerađevini, koliko procenata mesa ima unutra. I sada kad ti gledaš, na primjer, jednom je to meni bilo zanimljivo pre, šta ja znam, par godina, bio sam u nekom hipermarketu i čisto me zanimalo, eto, koliko to procentualno. I ti onda gledaš i ti skapiraš da ti procenat mesa ne prelazi 30%. I to je naravno meso druge kategorije i tako dalje. Znači ne prelazi 30 i to ti je onim kvalitetnijim bude do 30%. Razumeš, kao što je ono priča, ne znam, sok 100% voće, jeste 100% voće, od onih recimo 40% voća koje stave, znaš, šta je ostalo, to je sad veliko pitanje. Tako da, znaš, mene zanima, prosječan taj proizvod ti nema više od 15 do 20% te, ili ta pašteta 15 do 20% mesa neke druge i treće kategorije. Pa šta je, nema tu šta, znači ima dosta hemikalija koje daju ukus, jer ti bukvalno imaš, kako bi ti rekao, ti imaš da kupiš, to nije, ne, nije, nisi, nije nepoznatica, ne nepoznatica, možeš uzeti bilo koji ukus, koji god poželiš, možeš napraviti lupan paštetu ili ne znam sa ukusom papaje, razumeš, nisi višnje lupam, ali znači, pojačivači ukusa, naravno, sve te hemikalije koji ih održavaju. Naravno, sad, davno smo prevazišli soju, stavljaju se koje kakve druge stvari, tako da nema to, ima pašteta, opet kažem, i to ima po 37 dinara, odavno to znam, nije pašteta, ne za tih parizera i tako dalje, tako da nije to ništa, mislim, nepoznato, samo je pitanje koliko čega u tome svemu ima. I još jedna velika stvar, to je, pazi, oni kupuju, ovde se uvozi, sada ne licitiramo, zna se na koje se velike prerađivače misli, uvoze ogromnu količinu pokvarenog mesa i pokvarenih otpadaka od klanja i to se znači, to je ogromna zarada zapravo u celom tom sektoru. Nije on slučajno išao reklamirao tako, ne reklamirao slučajno sve te stvari. To je opet usluga ortacima koji se time bave da im se poveća proizvodnja i prodaja i tako dalje. Ali vidi, nije, ti kažeš, pazi, zanimljivo je meni u cijeloj priči zanimljivo što niko ne digne, niko malo koji, dajde kažem, ozbiljni analitičari su, dignu glas i kažu, ali pazi, niko u tim kritikama, recimo, te monene gluposti, ne kaže dobro. To što ljudi, na primjer, kad meni neko dođe, šta hoćeš, eto, vidiš kao pojeftini ovo, neko dobro, super, neki on meni pojeftini parizer, ja ga ne jedem. Ajde, nek mi pojeftini gorivo. Zašto mi imamo najskuplji gorivo u regionu? Nek nam pojeftini kirije. Zašto mi imamo i režije? Zašto mi imamo 50 dinara skuplji gorivo nego recimo u Bosni ili ne znam Hrvatskoj i tako dalje? Što su, to su elementarne stvari. Znači, nije meni bitan taj parizer, niti verujem, niti većini ljudi, razumeš, ili jeftina neka viršla u kojoj, ne znam, pileća viršla, ono, kako beš, ono, 1%, odnosno 1-1, jel, jedno pile, jedan konj. Mislim, nije mi to bitno. Ali bitno mi je ovo što svaki dan ti koristiš, znači ono što ti zapravo čini standard, znači ne znam, neke druge usluge. Ajde da ti nisi, ne baviš se time, ali ajde pozovi bilo kog majstora ti nešto uradi. Pa to ti je, kakvi koja crni, to mi je, skuplje mi je pozvati majstora da ti opravi, ne znam, mašinu ili šporet ili nešto, nego napraviti slavu. Mi se zezamo, razumeš, to je. A da ne pričamo o tome da sve nam je preskupo. Nije više, nije više skupo. Ovde je sve preskupo. Ali to populistički deluje, znaš, kad ti kažeš ta priča Zlatni tigar, znaš, ljudi se nekako, ako si redovan pratilac svih tih emisija, jednostavno počinješ polako da veruješ. Ja mislim da je to, ne samo to, nego i ovo priča o stadionima i tako dalje, a opet sva ove gluposti koje oni odvaljuju, to je sve vezano za onu staru latinsku hleba i igara i ovaj narod se zabavlja, sad mi se smejemo, ne znam, ne možeš jesti dva jaja dnevno i tako dalje. Ja bih stvarno voleo da njega držim na jednoj iskreni 7 dana da on meni jede dva jaja dnevno. To baš bih voleo da ga držim i da mu dam da radi nešto.
Nenade, svaki dan. izvini, ajde sada te pitam nešto, ti si čak, ajde da kažem, što ti kažeš jednom da, ne vrem da je to sada, ali što ti kažeš nekad da možda ove programe neko je nešto što sluša, pa možda pogledamo kad mi nešto pričamo da se nešto i desi. Ajde, nije sad zbog nas se to desilo, ali ipak ti si lično u jednom od programa govorio o toj tragediji našoj koju imamo, a to su liste čekanja za operacije ili za, za ovaj, u zdravstvenom ovom sistemu, i ti si meni pričao i tvoju, ne znam, ličnu ovaj, tu iskustvo neko koji je umro čekajući ovaj, na to da na skener ili ne znam zašto. I sada, pazi, mi imamo jednu situaciju što ti kažeš populizam i zaluđivanje naroda, da odjednom, pazi, iz čista mira, grom iz vedra neba, predsjednik otkrije da te liste od 70.000 ljudi postoje i da on naredi da se sad te liste za mjesec dana očiste. I onda, ajde, ja koji ne razumem, lajku to stvarno, onda pomislim kako je moguće da neke liste koje su se stvarale godinama i godinama i koje se vuku godinama i godinama mogu da se raščiste sad za mjesec dana. I onda pomislim, stani čoveče, ako to može da se raštici za mjesec dana, pa ovi su 12 godina na vlasti, što se toga ne setiše pre 4 godine, 5, 10, nego sada, šta su čekali? I onda, pazi, ne znam, prati sad situaciju, posle te izjave, ovaj ministar zdravlja, jel tako, doktor Smrt, izjavljuje odma, i to je dobro izjavio, ako ćemo tačno, nije on budala, pazi, za razliku od mome, on je premazan sa 100 farbi, on izjavljuje ovako, pazi, to sam pratio, kaže, ako je to predsjednik rekao, znaš, i ako predsjednik to ovaj, je rekao da može, i ako je on najavio, i ako on iza toga stoji, znači ako je Bog to, na primjer, koji sve može, onda će to da se uradi. To je rekao na prvu loptu kad je ovaj to izjavio, jer ipak, pazi, on je prozvan kao ministar zdravlja da to sredi. Danas, pazi, danas, posle 2-3 dana kad je prašina se slegla, pa se sad neko pita da će stvarno sve te liste koje traju 10 godina da se očiste za mjesec dana, kako to moguće, da li ima čarobni štapić ili smo s Bogom vezani, nešto jeste. Onda danas, evo ovo ti pričam, današnja izjava ovaj je Lončara, kaže za tu akciju bit će potrebna velika pomoć predsjednika. Pazi, to je sad danas izjavio. Pa ajde, ti si baš... E, ali ne, sada ozbiljno ti kažem, ti si o toj problematici ovaj, tih lista čekanja, ti si to govorio i ranije, pa objasni mi, ajde, šta se sad dešava, kako ćemo to da očistimo? Pa vidi, tu je prosta stvar, da ti kažem jednu stvar. Mislim, nema tu nikakve misterije. Radi se o tome da jedina, da kažemo, prava, iskrena opozicija, i zaista jedini čovjek, ja sam to i pričao i kad su izbori bili, za koga smatram da treba podržati, to je doktor Milić u Nišu. Oni su to prošle godine uradili za koliko, za 4 nedelje ili 4 mjeseca, sad ne mogu setiti, oni su očistili sve svoje liste čekanja u dogovoru sa mladim kolegama, oni su jednostavno radili subotu, nedelju i sve su očistili. I mislim da njega žulja, zašto je ta izjava išla? Vrlo prosto, pazi, njega žulja to što je ta opština Medijana bukvalno jedina opština u kojoj oni nisu na vlasti. Bukvalno jedina opština u Srbiji u kojoj oni nisu na vlasti, i ljulja mu Niš. Zato vidiš sad koje kakve gluposti, šta nam sve stiže iz Niša ovih dana. Ja mislim da je to u pitanju. Znaš, ja realno mislim da je to u pitanju. E, s druge strane, da li će oni to očistiti? Neće. Vrlo prosta stvar. To isto Milić, doktor Milić objašnjava. Neće, zato što svi mi to znamo. Zato što je to jako dobar privatan biznis. Razumeš? Ne možeš ti, paziti, ako bi stvarno napravio da ti bolnice budu tako ažurne, da ti dijagnostika bude tako ažurna, da ti ne moraš da ideš, znači da možeš, kako se zove, to smo mislim x puta spominjali, zašto ulažemo, ne znam, u stadione, a Beograd ima dva skenera od kojih jedan radi, a drugi ne radi. Znaš, ako bi ti stvarno to uradio, znaš, onda ovi privatnici bi izgubili posao. E sad, šta je tu problem? Razumeš, privatnici treba da postoje, tako? To je logično i treba, ne, nisam ja protiv toga, pa ja sam na kraju krajeva ceo život privatnik,
Ali je poenta u tome što tebi ljudi rade pre podne recimo u državnoj, a onda mu podne šalje sve da radi u privatno. Imaš masu velikih ustanova zdravstvenih, te su ti vlasnici zapravo ljudi koji su, razumeš, koji rade u državnoj, ali su pokrenuli privatno i onda honorarno rade kolege, razumeš. I to ovaj nema trika da uradi, to su ogromne pare, to se neće desiti nikad. Znači to u ovom sistemu se neće desiti, zato to postoji. Razumeš, jer u zdravstvo je zapravo jedna od najprofitabilnijih grana u svakoj državi. I ogromne se pare troše, razumeš. Ja znam, evo za naše gledalce podatak, na primjer Amerika je godišnje samo za vezano imala gubitak privrede, znači oni su izračunali na godišnjem nivou samo vezano za stomatološke usluge, znači od davanja, gubitka radnih dana i tako dalje, 400 milijardi. 400 milijardi dolara. Pazi, samo stomatologije. A gde je kardiologija, gde je onkologija i tako dalje i tako dalje. Znači, zamisli koje su to pare. Sad, naravno, koliko puta smo mi manji, pa ti vidi koliko je situacija u Srbiji. Neka smo 200 puta, nek smo, ne znam, 2000 puta, opet su to ogromne pare. Tako da nema od tog posla ništa, znaš. Zato i on kaže predsjednik, pa normalno, zato što razumeš, uzima se procenat, mislim, ta priča je mnogo šira, znači, svi mi koji smo u toj, znamo koji su problemi, znaš, a niko neće tim objektivno da se bavi. To je suština, razumeš, suština je da, na kraju krajeva, oni da hoće to da izvede, razumeš, on nema kadra, ti nemaš kadra. Tebi su sve ono što nije ulazilo u te šeme kombinacije muvanja, nije bio dobar oštak, nije hteo da bude u stranci, svi su ljudi popali, otišli preko. Ko će tebi da radi? A ovo što je ostalo, imaš kvalitetnu kadra, ali jako, jako malo, užasno malo. Znači, na 15 hirurga, daj Bože da imaš dva dobra. To je procenat, to je realni procenat. Isto ti je sa sestrama, isto ti je sa lekarima opšte prakse i tako dalje. Jer prosto ti klinici koji dođu, njih nema ko da obuči. Jer to je tako, medicina je empirija. Mislim, kako da kažem, to je nauka koja prosto vremenom se nadograđuješ, pa stariji kolega tebi prenese njegovo iskustvo, pa ti to usvojaš, pa dodeš svoje i tako dalje. A se ti kako kad ti nemaš starog kolegu, znaš, ukreni se, pogledaj po bolnici, a mladi doktor, šta on zna? Mislim, realno ne može da zna. Ko je njega mogao da obuče? Nema, otišao čovjek, ovo što je znao, 40-50 godina, on se zapali, ode u Nemačku, radi za 7-80 hiljada, neće se mlati ovde, razumeš, za 100 hiljada. I to je poenta priča, znaš, to je kako da kažemo, tako da ta priča je, to je šuplja priča, a mislim da isto to je jedna populistička priča da bi se doakalo doktoru Miliću i toj priči, jer oni su zaista nekako u ekspanziji, prosto razumeš. I ti vidiš tu razliku, znaš, kad gledaš tog čoveka, znaš, ono, vidiš jednog normalnog, razumnog čoveka koji ima dobre ideje, obrazovanog, razumeš, dokazanog, i onda gledaš ove diletante sa druge strane, mislim, znaš. Svako normalan kada pogleda i posluša tog čovjeka će kaže, čekaj bro, ovo je upravo. Razumeš potpuno, kako da kažem, sve što priča sa zdravim obrazloženjem i jednostavno, naravno, iz iskustva. Znaš. Tako da, to je to. To je isto jedna igranka. Zašto mi, znaš, jer cijela priča je jako kompleksna, sad da ne davimo gledalce, to ima više nivoa, znaš. Od toga, na primjer, oni jednostavno, mi više nemamo farmakoindustriju. Znaš, da Galeniku smo prodali davno, ne znamo se, ti nemaš Torlak smo dali i tako dalje, znači ti više nemaš, a medicina, jel tako, mora da bude praćena i farmacija. Znaš, sad, zašto mi nemamo naših fabrika više? Jako malo se proizvodi lekova ili skoro ni malo, razumeš, u nekim oblastima, ne znam, antibiotike, zanemarljiv broj, pa antibiotik koji svako, jel tako, svaki dan, svakodnevno se koristi, ti sad, ja gledam po prodavnicama, odnosno po apotekama, imaš, uglavnom se uvoze. To su sad tako, znaš, i sad idemo dalje, to ti je i za opremu, to ti je i za, ne znam, od najbanalnije, od onog mantila, ne znam, klompi, papuča, natikača i tako dalje, i to je sad velika, velika priča, to su ogromne pare, znaš, a ne možeš ti da imaš jako zdravstvo ako ulažeš 16-17 milijardi u Expo i ne znam koliko, 5 milijardi, razumeš, u nacionalni stadion koji, razumeš, to ne možeš. Zato je to priča koja, ma nema veze, to je još jedna populistička priča koja ne pije vodu, ali će da služi narodu da kaže, znaš, ja znam, otići tamo neka baba i Vučić je nama rekao da ćemo mi da imamo, ma da, važi gospođe, evo imate pregled 2027. godine i sve u redu, znaš.
Nenade, malo smo prošarali s temama, a sad ću ja tek da zapržim, ali opet da povežemo, kako da povežemo jaja i kako da povežemo ove liste čekanja i na kraju jednu saobraćajnu nesreću, ali šta ih vezuje? Vezuje ih da nas lažu. A gledaj dobar, sad šta prvo se... Prvo ih vezuje nešto drugo, a to je još jedna populistička ideja, a to je vraćanje vojnog roka. Ajde, kreni sa tom temom. A gledaj sada, pazi, ja sam, meni je žao da ti ovo ne znaš, nisi pratio. Znači, gledaj, znači, ajde, dešava se sada pre dan, dva, ne znam kad ćeš ovo da objaviš, pa da ne kažem, dešava se saobraćajna nesreća. I sada ja pratim mediju, jel tako, Vučićevu. I pazi, četiri sata posle saobraćajne nesreće, ovako ide vest. Vest ide da je na negde kod Obrenovca, kod Umke, došlo do saobraćajne nesreće, jer je vozilo jedno udarilo u kolonu vojnu, valda, i udarilo u ovo oklopno vozilo vojske, koje je išlo u koloni praćeno vojnom policijom. Znači, vozilo je išlo u koloni praćeno vojnom policijom, pa se u to vozilo potvukao auto i piše ima poginulih i ranjenih. Pazi, to je 4 sata posle nesreće. Sada, još 4 sata kasnije, imaš sliku auta koji je potpuno uništen, pazi, potpuno uništen auto, od njega nema ništa. Znači, vrlo prosto možeš da zaključiš da je taj auto se zakucao u taj, razumeš, u to oklopno vozilo, kao da je udario verovatno u brdo ili u stenu. Potpuno uništen. Znači, sledeća detaljnija vest nam stiže da je poginulo pet ljudi, svih pet u autu, otac, majka i troje dece. Znači, petoro mrtvih u autu koji je udario u vojno vozilo. I onda sada ti, ajde, Bože me oprosti, razmišljaš kako je moguće sada, znači, s jedne strane ide kolona praćena vojnom policijom, s druge strane ide auto, i kako ovaj sad auto, čoveče, da sad skrene i da se zakuca u tu kolonu i da svi izginu. Valjda se tako desilo, jer objašnjenja nema. Sad posle toga, znači posle pola dana, imaš da je vozač tog tenka zadržan 48 sati u na ispitivanju zbog toga što je sumnja da je krivac za tu saobraćajnu nesreću. I onda, pazi, možeš da zaključiš samo, posle imaš sada objašnjenje stručna da to vozilo koje inače se koristi za nošenje protiv avionskih raketa, da ono u stvari, onaj vozač ima dosta ograničeno šta vidi, jel tako, u takom vozilu, i da mora uvek da ima tu pratnju. I sada ja jedino mogu da zaključim da je vozač koji nije bio dovoljno iskusan i ko to ne zna, da je u jednom momentu skrenuo na drugu stranu trake i da se ovaj s druge strane u njega zakucao, i tako je stradalo pet ljudi. Pazi ne, sada. Ne, pogrešan ti zaključak, potpuno ti pogrešan zaključak. Ajde, završi, pa ću ti objasniti. Ne, ali pazi, ali gledaj sad šta je, dobro, to je moja, kako bi ti rekao, hipoteza, slažem se, ko zna kako je bilo, ali šta je tu najvažnije? Pazi, ovo je inače, ako se sećaš, pre jedno 7-8 meseci mi smo imali slučaj da je tako vozilo, samo što nosi ove veće rakete, je prevrnulo se, pazi, prevrnulo se u nekoj krivini. Prevrnulo se u krivini i tu je bila frka, ispravljali su, vozilo vredi ne znam koliko, milion, dva, tri, pet, deset dolara, a prevrnuo ga lokalni vozač. Znači, evidentno je, pa onda se imao incident skoro na Posiljanskim livadama da je oficir se ugušio u tenku nekom. Znači, izgleda, pošto ja verujem ipak da je ta oprema koja je kupljena u redu, znači da nam izgleda nedostaje ovo, da se to osoblje, kako bi ti rekao, nauči kako da radi tu stvar. Ali šta je sada tu, objasni sad ti meni, ajde kad si toliko pametan.
uzmeš, na primjer, ako je sada, ako je došlo do, pazi, posle je pisalo da je kolona bila 13 kilometara, to ti sad prenosim šta sam pročitao. 13 kilometara je bila kolona na tom putu za Obrenovac ili gde je bio put posle te nesreće, 13 kilometara. I onda shvatiš da je to jedna ozbiljna, teška nesreća koja se desila, a koja već danas se ne pominje ni u jednim Vučićevim novinama. Pazi, nema, ona je zaboravljena, ona je sklonjena u ćošak, jer to ne treba da se zna. To ti je isto kao kad je bilo u Banjskoj, da je nama trebalo 16 sati da saznamo šta je bilo u Banjskoj, a za sat i po pisale novine zagrebačke i engleske. I onda, sada gledaj ti ovu situaciju, ako je došla policija posle teške saobraćajne nesreće na mesto nesreće, oni su čoveče bre mogli za 15 minuta jebote da vide da je tu pet mrtvih ljudi na licu mesta i da je ovaj, i koji je uzrok tu, pa gledaj sto svedoka, nije to sada neka tajna. I oni, pazi, šalju nama poruku, ima povređenih i mrtvih bez broja, i kao, znaš, ne zna se šta se bilo, saznaćemo. Znači, čeka se odozgo, znaš, AV, da on javi šta treba da se objavi. I to se nama dešava već stoti put. Mi smo ovde cela, na nam je zemlja u jednoj potpuno medijskoj kontroli. I sada se objavljuje ono što prođe filtere. Ono što nije zgodno za narod da čuje, to se ne objavi. A ono što pali narod, što ti kažeš populizam, to ćemo sada da imamo u svim prepodnevnim programa, mi imamo od dežurnih ovih, ne znam, analitičara. I tako ovaj tragični događaj, pa onda imaj sad ovu stvar na umu. Kada je bio, evo ti, u Banjskoj onaj incident, znači poginuo je onaj Šiptar Pandur i dva naša, valjda, ili tri, i tri naša. I za to je proglašena nacionalna žalost. Pa je u redu, ali zašto se ne proglasi nacionalna žalost za jednu tragediju da je cela jedna porodica sa tri deteta poginula? Ajde, a i reci mi šta ti misliš, ajde, kako se taj Dobro, vidi, događaj... što se tiče Banjske, s obzirom da je to bila engleska operacija, morali su da proglase, jel tako, oni ovde gazduju, oni su morali to da urade, jel tako, to je, da bi dali, da bi podigli to na jedan viši nivo, da bi opet narod se pecao, jer to je ona, još jedna false flag operacija koja je najavljena od ministarke one engleske, da se ne znam, u manastirima, malo te nemaš neke vojne formacije, onda su, to je logična stvar, mislim, Banjska nema veze sa, kako da kažem, ni sa srpskim nacionalizmom, ni sa bilo čime, znači to je klasična operacija tvojih prijatelja iz Engleske i to je to, jedan kroz jedan, pa oni su bili obučeni u engleske uniforme, mislim, razumeš, nema tu, cela priča nam je nameštena. I to je antisrpska u stvari akcija cela i svaki moron koji Dobro, dođe i ajde, ali kaže, reci mi to je što se svoju tiče teoriju. Banjske, što se tiče ovoga, vidi ovako stoje stvari. Pazi, to što se prevrnulo je nešto, pojavio sam pre neki dan, kad sam bio u Beogradu, prevrnulo se vozilo ovoga komunalno, neki kran ili nešto je bio kod mene, bukvalno dole na krivini, se prevrnulo, vidi saobraćaj, nesreća se dešava, gde ima saobraćaj, ima i nesreća, to je prosto tako, nema što se spreči, to je, razumeš, a što ti tiče ovoga, sad ću ti reći jednu stvar, ja, pošto ti znaš da je dosta vozim i po celoj Srbiji, ja sam, x puta mi se desi da naiđem na vojnu kolonu. Imaš ljudi koji, evo recimo to je baš sa zadnji put kad sam išao, to je relativno skoro bilo, kolona nekih sanitetskih vozila je bila i tako, znači onih nekih terenskih, onih saniteta, visokotočkaša i šta ja znam. Ista priča je bila, pazi, priča je bila, priča ti je sledeća, oni idu u koloni, razumeš? I sad tebe nervira što oni idu određenom brzinom, oni ne idu 150, oni idu svojom, znači imaju obaveznu brzinu koju moraju se kreću, da li je to 60, 80 na autoputu, nebitno, ali u svakom slučaju tebe u tom bilu to nervira. I ti mrtav ladan baja kreneš da obilaziš, naiđe ti neko iz suprotnog pravca, recimo, Brenovački put je takav, dosta brz i dinamičan, i ti kreneš da pobegneš u svoju traku, a pretpostavimo da je to onaj maz bio ili tako nešto, neko teretno vozilo koje gore, slažem se, znači nije planirano da ga ti voziš po ulicama, on čovjek ne vidi, i ne možeš ti, pazi, da je bio bilo koji kamion, kad ti presečeš leper, razumeš, on ne može momentalno da zustavi, znači to je inercija, to je ogromna težina. I čak i da je udario po kočnici, on ne može da stane odmah, znači njemu treba,
a pritom, recimo, to isto malo ljudi zna, ona ne sme, kad je ogromna težina iza njega, ona ne sme naglo da stisne kočnik, to ne sme, jer će inercija da smrviće njega, recimo, šleper kada bi zakočio ono, probao u mesto pre nekoj brzini, teret bi se navalio, njega bi ubio. Razumeš, ili bi sama inercija zakrene, ti ide svoje, znači napravi se haos. Pa imaš to, imaš tih snimaka na YouTube-u kad naglo zakuče kamion pa napravi piču iz autoputa. Slušaj, ja sam vozio šleper, znam te stvari, nemoj da mi pričaš. Pa onda znači, nemoj da postaviš pitanje, pazi, čovjek je ali zašto je, ali zašto je onda ovaj zadržan 48 sati u kao krivac? Nema to veze, vidi, svaki smrtni ishod mora da se istraži. To je prosto rutinska stvar, nema to šta znači zašto je zadržan. Pa. I ovaj da na putu kad se desi on bude priveden i zadržan ispitivanju. Ništa to nije, ja to ne bi davao, vidi, ono što ti si jednu stvar primetio da se zataškava, zataškava se zato što je veliki, veliki odijum protiv uvođenja vojnog roka. I onda bi to bilo samo još jedna stvar, eto, mi šaljemo decu, oni ne znam, ginu na putu ili ubijeli bi ljude i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da je to u pitanju, jer ne verujem da se razumemo, znaš, to su stvarno ozbiljne mašine i ne vozi ih svako. Znaš, ne vozi ih svako i meni je to, evo kažem, ja sam sad kad je bilo ta kolona pre, kad sam gledao sanitetske vozila, gledam ljudi koji ih obilaze, razumeš, i upadaju u kolonu, razumeš, jer opet oni voze na određenom razmaku, znaš, i sam sve kad se vozi to u koloni, što ti on krene da obilazi, onda tap tap, razumeš, i sad moja pretpostavka je, jer pazi, sa druge strane, da se znači, desilo, tvoja pretpostavka da je ovaj u stvari pretico, ja da mu je neko našao, on gleda da se vrati u kolonu i poginuo. Dobro, saznaćemo. I ovaj, kako se zove, nije mogao, jer pazi, to je ne znam koliko desetina tona. Vidi, ja znam, recimo, sećam se 90. godina, ono kad su nam šetali tenkove po Beogradu, ja znam, na primjer, bio sam, prisustvovao sam kad je bio sudar tramvaja i transportera. Pazi, tramvaj ima 11 tona. Vidi, ne možeš da vidiš kako to izgleda. Znači da ne možeš da veriš, pazi, 11 tona, to kad je tramvaj opali, pre ako je sa strane prevrćete kod šale, šta auto udari, auto, jedne tone, ništa. Ali izvini, sada, ajde, da samo, molim te, povežem ovu priču, iako je nije ni povezana, ali ti reče, ali jedna je to od zanimljivijih vesti koje nas ovih dana prati, je to vraćanje vojnog roka. Rado ide Srbiju na vojnike, da. Rado ide Srbiju vojnike, koliko sada, izvini, je li 70 dana beše ili tako nešto, je bi ga je vojni rok? Pa, znaš šta, mi smo dobrom duhu moronizma koji ovde vlada, Hrvati imaju 65, a mi da budemo, kako da kažem, veći majstori, mi smo bili prvi u regionu. Iako svi vojni stručnjaci tvrde da bez 90 dana ne može da se priča uopšte i to intenzivnog treninga o nekakvoj ozbiljnoj obuci. Ali ja ne bih voleo, znaš, da to bude još jedna populistička, mada eto vidimo ko je beše predsednik potpisao, koji se inače hvali da je, kako se kaže, vrhovni komandant, on je vrhovni komandant samo u ratu, nije u miru. Pa dobro, možda i ja smo u nekom ratu, nikad se ne zna. E, bravo, vidiš, ja nisam razmišljao u tom pravcu moguće. Ja lično sam za to, ja s godinama, od kako je to ukinuto, tvrdim da nema države i to je normalan potez jedan. I moram da priznam da ako to uspeju da urade, to je sasvim dobro, a s obzirom da realno se, mislim, rat je već počeo, teško da će nas mimo ići, nijedan rat veliki nas nije mimo išao. Ja lično mislim da je to potrebno zato što u ratu prvo genu oni koji, evo, Sremski front, na primjer, seća se svih tih priča, pokupili su klince koji su bili neobučeni, poslali ih protiv Nemaca i ovih gori izmasakrirali, koliko 60.000 dece izginulo, to je sačuvaj Bože, znači, tako da nas se ne bi opet desilo ovo i 99. iskustvo iz 99. da je to, i zamisli da si ti poslao 99. kada se branila Srbija, da si ti poslao decu koje su bukvalno sada izašla s obuke ili koje su došle u vojsku, pa tamo bio masakr. A ipak je, ljudi su tada bili ozbiljni je to vojska bila, išli su tamo iskusni oficiri i iskusna vojska i tako dalje, tako da i zato imamo pozitivne rezultate. Tako da, znaš, varijanta, mislim, ja znam da je to surovo, ali dobro, na kraju kraja moj sin u tim godinama da će njega to zahvatiti. Ja lično podržavam, apsolutno, to je jedno, ne mogu da se setim šta sam u zadnjih 10 godina podržavao stvari. Znaš šta, pazi, ja sam,
Ja mogu da kažem ovom narodu ovaj koji nije bio u vojsci, a ima ih dosta, ili koji je bio, da ja te vojne priče nikad nisam ovaj pominjao, ali ipak ajde sad kad je tema, znaš, ja sam tipični slučaj mladog Beograđanina koji je otišao u vojsku među ove seljake i šiptare i muslimane i bosance, i bio sam neko koji je naravno bio izrazito protiv vojnog roka i koji je išao na tešku muku tamo, i što reče moj jedan kolega tad ovde iz Beograda, kaže, sine, kaže, samo, kaže, kad si tamo razmišljaj da taksimetar radi, znaš, znači da ti vreme izlazi, i tako sam ja shvatio taj vojni rok. Međutim, sada kad je sve prošlo i kad ti prođe neko životno iskustvo, ja se sada potpuno slažem s tobom da dobro organizovana, znači sve je sad stvar kako će oni to da organizuju i naprave, ali ako bi se dobro, profesionalno organizovala, što ti kažeš, neki kamp, to bi tako trebalo da bude, i da, na primjer, što bi se reklo, ako je, ajde sad ja da pametujem, ali ako je već tako kratka od obuka od, na primjer, 2-3 meseca, onda bar treba da bude intenzivna za ta 3 meseca, i onda bi trebalo da bude to jedan kamp, da nema izlaženja ta 3 meseca, da se intenzivno radi, i onda si za ta 3 meseca, onda možeš da imaš ozbiljne efekte, da možeš da budeš sposoban u nekoj, jel tako, situaciji kad treba, što ti kažeš, da budeš spreman za nešto, što neki zadatak koji ti se daje. Ja isto tako koji ti potpuno to ovaj podržavam. Ali vidiš šta je bilo u ono vreme, ja da podsjetim ljude koji nisu bili. Znači, deo te ovaj vojne ovaj jel tako obuke od godinu dana je bilo i obavezno, jel tako, idejno političko obrazovanje. Dobro, to jeste. Pa to će imati sada indoktrinaciju. E, sad je pitanje da li će to i sada bude. Da, naravno, da li će naravno, i sada će da bude pranje mozga ovaj o tome svemu. Ja se nadam da neće. Znaš, ja se s tobom ne slažem. Ipak smo 21. vek. Može da neće, mora da bude, to je tako, i ćao, nema tu priče. Ajde, videćemo. Jebi ga, ja pa mislim da neće. Pa već si video s onim smešnim palačinkama i svim onim glupostima, već si video da to, znaš, da se vojska koristi u te neke svrhe. Ali nije to poenta priče. Poenta priče da je Srbija za vreme Karađorđa imala 100.000 stajaćih vojnika. Pazi, to je pre 200 godina. 100.000 stajaćih vojnika. A da Srbija danas ima koliko? 15.000, sve sa onim civilima i tako dalje. Mi nemamo stajaću vojsku i to je veliki problem. Pazi, 2014. nam je pokazala koliko nam fali, recimo, da smo imali, ti si stariji još, razumeš, bio si još onoj ozbiljnijoj indoktrinarijoj vojsci, znaš. Ja se sećam isto, znači, Kuklinac, negde si se nešto, vojska prvo pritiče, one inženjerske jedinice, bile odlične, vojne, stvarno vojska imala tu inženjeru jako dobro. Ja, desilo se da 14. godine vojska nije imala desantnih čamaca, razumeš, ili čamaca za izvlačenje tih ljudi, spasavanje. Tako da, to su neke stvari za koje apsolutno podržavam, i država ne može da postoji, jedan od stubova države je upravo taj odbrana, i jednostavno to ne može da se desi, a pogotovo zemlja koja je na položaju kao našem, zemlja koja je okupirana, koja je napadnuta, mislim, mi na jednoj teritoriji, znači imamo stranu neprijateljsku silu, imamo šošone koji se spremaju uvek, ovaj, buškaju, znaš, ne bi ni oni bili tako, da kažemo, ovaj, mangupi, da ti sad imaš stotinjak hiljada stajaće vojske, znaš, pa sad, aj malo pa se zezaj, znaš, ajde probaj da, znaš, evo ti primjer ovoga rata u Ukrajini, znaš, Putin 3 miliona vojnika ima na raspolaganju, razumeš, iza njega stoji sa rezervom 3 miliona, razumeš, vojnika, a što ga ne napadnu tako lako? Mislim, ovo je sad zezanje, sve to, da ne ulazim u temu, namešteni rat i tako dalje. A što ga, što ne krenu, kad su takvi mangupi, što NATO ne krene na Rusiju? Hajde, jebi, aj se zezaj pa udari na 3 miliona vojnika, treba ti 9 miliona po toj nekoj doktrini da bi ti mogo da osvojiš neku ko brani se 3 miliona. Tako i ovo, znači, vidi, 100.000 vojnika Srbija da ima, stajeće vojske, pazi, to niko ne bi smeo, znaš, ajde nek se bune ovi, mislim, boli me, znaš, sad te briga, a ovako na 15.000, to je jedna, nivo jedne brigade, ratnog rasporeda, jedna ozbiljnije brigade, ove iz 99. godine, to je smešno, mislim, to je, znaš, tako da treba, to je pametno i to treba, je sad, da li će to biti izvedeno kako treba, to je sad veliko pitanje. Jer ja opet kažem, to prvenstveno ljudi moraju da shvate, znači, to prvenstveno služi da u nekom predstojećem sukobu, a svi pokazatelji govore da nam se rat predstoji.
To je sad kad gledamo znači globalno i lokalno, skoro pa izvesno da će neki sukob ovde biti. Jednostavno imati omladinu, jer da se mi ne lažemo, ne ratujemo ni ti ni ja. Ne kažem da neću tići po potrebi, ali ove, ne možemo mi da uradimo, znaš, ni više uz brdo da trčimo, ne možemo sa mitraljezom, pa ne možemo s puškom, da se ne lažemo ni sa burekom uz brdo, ne možemo da istrčimo. Ovaj, ili tako neku ozbiljniju stvar, ili sad te postave negde, ja gledam već sad ovi momci koji su zvali, koje je vojska zvala u tu neku evidenciju 30 i nešto godina, gde ćeš ti sad ono klipana od 35-6 godina da pomeriš 15 dana da ti on sad ide prvi put u vojsku na nekakve vežbe i tako dalje, gde će on čovjek radi, već deca, žena, razumeš problemi, nema to posle ništa. Znači mora, to se zna, prvi, eventualno drugi poziv ratuje, ovaj, a najviše prvi poziv. To je opet kažem, naša doktrina 99. se pokazalo i 90. godina, ta deca su zapravo, ja kažem deca sad iz ove perspektive, jako su to bili 90. godina moji vršnjaci, ovaj, ipak je to, znači, vojnik je 20 godina, ne može da bude vojnik od 50-60 godina, to je smešno. Mi možemo samo slavno da poginemo, razumeš, a možda nešto, kako se zove, ozbiljno ratujemo, nema to posle ništa. Znaš šta, ja lično, da ne pričam o tome, pošto se ne razumemo, nismo odakle, ali ja sam, na primer, kad te neko sad pita, ajde, kad smo kod vojnog roka, a kako je da te neko pita ovako, da kažeš svoje mišljenje, valjda imamo pravo još uvek, kako je stanje u našoj vojsci i kako je stanje u našoj policiji. Ali pošto smo se već raspričali, treba da završavamo razgovor, ja bih ti samo rekao sada, iako imam nekog prijatelja koji je u vojsci tamo u ovaj južnoj Srbiji zaposlen kao vojnik, pa sam s imao prijatelje s njim prilike da razgovaram, pa kako bi ti rekao, udariti neki pesimizam kad njega čuješ, ali ajde, meni je tu zanimljivo nešto što ipak imam prilike da vidim i da imam iskustvo s nekim, ove vojsku nikad i nesrećem, i ti nešto imam s tim, ali sa policijom tu i tamo i imaš veze i viđaš ih i ponekad ti neka treba ovaj, nešto ti administra trebaju i tako dalje. I ja, što se tiče ovaj policije srpske, ja moram da ti kažem, na primjer, verovatno je tako i svuda, tako mešavina nekih različitih iskustava. Ja ovdje doživljavam jednu strašnu stvar, da preko puta mene uđem u kladionicu, ovaj, jel tako, da ovaj moju lokalnu da popunim neki tiket i tako dalje, i sad ispred kladionice ti je parkiran auto policijski, parkiran policijski auto na službi. Unutra su tri pandura i to jedna ženska i dva ova muškarca koji sede za stolom tako što su se raskopčali, onako raskopčali, stavili one Motorola ili ne znam šta na sto i kockaju se. U vreme radnog vremena onako rašireni, raskopčani i tako dalje. I onda ja kome je tata bio pandur, razumeš? Ja sam uvek nekako imao poštovanje prema toj profesiji i kod druga Tita, i ipak su to bili ljudi, kako god hoćeš, jezda i svi mrze uglavnom, ali ipak imaju taj dužnost, kako god hoćeš da nas ipak štite i da ovaj red zavode, i ipak su u neko vreme bar s polja izgledali, razumeš, upeglano i sređeno, a sad da vidiš ove koje imaju nokte od po pola metra i mobilne telefone i naštinkane, i sad ona izbacila lakat iz auta i vozi se ovim pandurskim autom. Eto, da gore ne može da bude. Ali pazi sad kontra, meni je trebalo u mojoj lokalnoj policijskoj stanici neka potvrda za nešto, nije ni važno, nije bitno. Ja sam sada prvi put išao u policijsku stanicu posle 50 godina, hvala Bogu nisam taj koji ovaj ima potrebe da ide po policijske stanice, ali sad mi potreba, trebala mi je ta potvrda. I ja dođem tamo na recepciju gde krajnje ljubazna i lepo ovako sređena ovaj pandurka, ovaj pita me šta treba, ja kažem i ona mi lepo kaže idite na drugi sprat, ne znam, soba ta i ta. Ja odem na drugi sprat, tamo ima njih dvoje u kancelariji, troje, i primi me opet neki tip mlađi, izuzetno ljubazno, pazi, izuzetno ljubazno, završi mi posao i da mi potvrdu. Ja se lepo zahvalim i odem. I sada, pravo da ti kažem, iz tog iskustva jednog
ne mogu da širim, možda neko ima mnogo gore iskustvo, neko i bolja, ali ja sam, na primjer, imao izuzetno prijatno i lepo iskustvo kad mi je nešto trebalo kod ovih pandura i mogu da pohvalim da to rade na odličan način. A opet, kažem ti, kad vidim onu pandurku koja je izbacila, kažem ti, lakat, sva našminkana sa najnovijim mobilnim telefonom dok se službeno vozi autom, onako dođe ti da se prekrstiš i da pitaš gde smo stigli. I sad ti to sve pričam za tu vojsku, ja nekako, koliko znam, ne bi se iznenadio da ovi naši za divno čudo to profesionalno dobro odrade, jer ponekad to umeju stvarno, valjda, bez obzira na ove političke vrhove i ove tome mone koje mi imamo, mentole na vrhu, ipak i ne bi ni postojali da nemamo neke operativce, profesionalce koje drže ipak ovo nekako na nogama, kako bi ti rekao. Ali opet, znajući da je i Vulin bio tamo šef i da je tamo šef bio i Bata Gašić, odate malo ipak zairitira i to da li će ovi biti sposobni da tako jedan zahtevan zadatak, pazi, to je jedan izuzetno zahtevan zadatak, da ti hiljade ljudi sad rasporadiš po svim mestima, da te hiljade ljudi i hraniš i pojiš i da ih napraviš u to što treba, za to ti treba i ozbiljna i stručni kadar i neka logistika, ali ja se nadam da ovi ipak naši će to da urade. Ajde, ali vidi, da bez obzira... Stvari, znam, razumam se šta hoćeš da kažeš. Pa vidi, situacija je sledeća. Pa i policija ta koju ti pričaš ima kvalitetne kadrove i vojska pogotovo, bez obzira što je jedan dobar deo pogotovo ratnih oficira otpušten, još uvek je ostalo, da tako kažemo, pravih ljudi na nekim mestima koji mogu da urade dobru stvar i koji sigurno bi radili ako mi se ukaže prilika da urade dobru stvar. Ja verujem nekako, eto, ti si pandursko dete, a ja sam, eto, da tako kažem, vojno dete, moj otac je bio vojnik, ja verujem, ne znam, rastao sam, ja ne mogu drugačije nego da ne verujem u tu našu vojsku koja, bez obzira na te neke indoktrinacije i nekakve gluposti sada, znači, okupacije od, ne znam, ono, tih NATO predavača i NATO oficira, ja ipak mislim da je srpski vojnik dobar vojnik i da je on jednostavno spreman da dobro obučeni da treba, ja lično mislim da to je dobro, jer vidi da se razumemo, mislim da s vojskom radi niži oficiri, ne radi Vulin sa vojskom, pa naopako, pa on ne zna sa sobom šta bi radio i mi ga razumeš, a ne da ga pustiš da ide nešto, drži predavanje ili nekakve obuke. Mislim da će to biti dobro, ali opet kažem, moramo jednostavno, to je situacija se tako razvija da mi moramo, ne možemo drugačije, mi moramo da ulažemo pare u odbranu, mi moramo da to radimo zato što prosto stara ti doktrina, ko nema svoju vojsku, ko ne plaća svoju, plaća će tuđu, znaš, i to je, ja sam ipak za to da mi plaćamo svoju, da ne plaćamo tuđu. Sad vidjet ćemo, slažem se, pitanje je kako će to se izvede, naravno bit će to dosta obstrukcija, ono što je meni fascinantno, slušam ovih dana te morone kao, pa ja ne želim da šaljem dete da ide nekog da ubija ili da bude ubijeno, pa mislim, to niko ne želi, ali znaš kako je rekao, država se, zemlja se braniti mora, i to slušao sam nekog lika na jednoj emisiji kada on kaže, čekajte, ali zemlja nije vlast, to je istina. Znaš, imaš jedan divan film, ti si ga vjerojatno gledao, Bojana Vista Social Club, gde oni prikazuju one kubanske muzičare, to je ono vreme, još Fidele, šta ja znam, znači zemlja koja je, da kažem, u najgore blokadi, sirotinje i to sve, i ti vidiš izrazitu ljubav prema toj zemlji, znači ne sigurno prema, ali vidiš kod tih ljudi, meni je to jedan od glavnih utisaka tog filma, znači ljudi su, to je ono što mi treba da odvojimo, znaš, ja često slušam to, neću slušati Vučića vojsku, ne su ti Vučića vojsku, treba služiš srpsku vojsku, čoveče, nema to veze, kada ne služiš ti, ne ideš tamo da bi ti sutra, ne znam, Vučića, ne znam, da se zarati, on će prvi da klisne, to uopšte nije sporno, razumeš, ali ti treba da jednostavno shvatiš da je to nešto što otadžbina mora da se brani, zemlja mora da se brani, Srbija je jedno, a vlast je nešto sasvim drugo, Srbija, mislim, postoji hiljadama godina i nažalost ne živimo u doba neolita kada je 2000 godina ovde bilo mira, mi živimo u jednom, nažalost, turbulentnom vremenu, u vremenu nekih velikih sukoba i zemlja mora da se brani. Jednostavno,
Ne smemo da dozvolimo da danas vatrogasna društva iz okolnih zemalja su danas sutra provociraju i okupiraju. To je nešto što mora da se uradi. Naravno, radi se loše, pričali smo, mislim, u prošloj i pretprošloj kad se pričalo o ovim rafalima, pare se troše nenamenski, troše se bez veze iz razno raznih populističkih ili političkih ideja, ali ja sam uvek za to da vojska i policija naravno moraju da budu jake, obučene, moćne, to nema priče, nema zbora što se toga tiče, tako da to je sad, da li će to oni sprovesti, ja verujem, iskreno verujem da postoji kadrova koji će dobro da obučavaju te klince koji dođu tamo. Ja sam, nisam pesimista, eto, da budem iskren, to što si ti rekao, ja lično sam optimista da to treba će vreme da se uhoda, ali ja ipak mislim da je to bolje i tih 75 dana nego nijedan, eto, to je, samo kažem, ovde je sad pitanje kako izdržati svu tu silu i ordiju koja je protiv toga, koja daje neke glupave argumente, razumeš, ne znam, deca neće moći, ma može sve, vidi, da se razumemo to, šta ćemo kada se desi nestanak struja, to je realnost u današnje vreme, kako ćeš onda da si igraš sa mobilnim telefonom ili ne znam, priča o tome, trebamo zbediti punjače, pa najbolje, sad ćemo da ih puštamo da idu tamo, ne znam, na neko logorovanje da će da nose da se igraju tamo Call of Duty i šta ja znam. Tako da vidjet ćemo, u svakom slučaju, dobro, eto, to je zaista da ne bude da samo kudimo, ipak da pohvalimo jednu dobru stvar, ali ja se plašim, evo za kraj opet da ponovim, to smo i rekli na početku, da je sve to samo sada, da su to populističke mere koje se vade samo sa ambicijom da se zabašuri, znači što situacija na Kosovu, gde oni preuzimaju sve institucije i da će sada svi prema svim pokazateljima krenuti na zdravstvo i na obrazovanje i onda je to zaokružena država. S jedne strane, sa druge strane, taj ekološka katastrofa koja nije samo Rio Tinto, odnosno Rio Sava, da se budemo precizniji, znači to nije samo Jadar, to je sad nama je Jadar nekako najakutniji, ali to je znači istočna Srbija i južna Srbija, znači cela Srbija je sa svih strana i Vojvodina, ali tako okupirana, i to je nešto što narod se buni, prosto znaš. I to je, mislim da je to njemu, da je njemu suština da on progura to, a da se ljudi zabavljaju nekim drugim pričama, ja ne znam, vojska, ne znam, tastature, zezanja, šta god već ovde ima, eto, to je, znači samo poruka, ne treba za kraj da se prosto ne rasipa energija i da se fokusiramo, da budemo svesni da jednostavno ovo je jedna velika igranka i treba da zadržimo se onih pravih stvari i to je to. Evo ti, jedno pitanje samo tebi za kraj, vidim da je štrajk prosvetara, obećali su im plate pa im sad rekli nema para, jel treba prosvetarima povećati? Ma slušaj, da ti ja kažem sad na kraju, iznervirao si me sa ovim davljanjem oko policije i oko vojske od tih prosvetara, jaja u stvari, i mi na neki način i ti ja zamajavamo ove ljude sa budalaštinama, dakle. A najvažnije u stvari mi prećutkujemo ako ćemo tačno, i mi smo nekako takvi. Ja bi za kraj ipak da kažem neku najbitniju stvar koja se možda i krije i mi to smo trebali na početku da kažemo, a to je u vezi razvoda Duška i Jelene Karleuša, jer je sad izašlo da je Jelena izjavila da su oni faktički još u braku dok ne potpiše sudija, ali Duško je, kaže, on je imao nameru da se oni razvedu, da on postane muškarčina, a posle da je ponovo zaprosi. Ali Jelena je rekla od toga nema ništa. Znači da znaš ovde za kraj da od toga što se priča da će ponovo on nju da zaprosi, da bi ispao muškarčina i da će taj brak da se vrati, od toga nema ništa, to je izjavila Jelena. I teo bi tom vešću ovako da završimo ovaj razgovor.